Evo kako izgleda taj test opterećenja, kako izgleda sportista. Uradili smo mu sve ovo u miru. On ima jednu masku na licu kroz koju potpuno normalno, znači udiše, što se kaže, vazduh iz ove prostorije u kojoj se nalazi, ali mi pratimo tu direktnu razmenu gasova. Koliko kiseonika udahne iz spoljašnje sredine, kako ga gornji disajni putevi prenesu u pluća, kako ga iz pluća, znači taj kiseonik bude prenesen, znači do srca, a kako srce svakom kontrakcijom taj kiseonik kroz krvne sudove doprima do mišića. I onda vidimo kako mišići na kraju koriste taj kiseonik da stvore energiju za rad. Sad pogledajte koliki je to lanac, koliko karika, znači za transport kiseonika do mišića. Ja sam viđala u koroni, mi smo posle testirali ogroman broj profesionalnih sportista, košarkaše Crvene zvezde, FNP-a, dolazili, znači fudbaleri i tako dalje. I sve im bude uredno, ništa patološki nema, a potrošnja kiseonika, taj odraz kondicije u piku sezone, takmičarske sezone, posle 10-14 dana one izolacije koja je bila, znate, eto čisto bio sam pozitivan, moram sad da budem izolovan, padne na nivo rekreativca. I mi smo bili, kako sad ovo, da li ne radi crevo, da li nešto sa ovim aparatom, turbinom, menjaj. I dobijali smo masovno to, sve u redu, i ultrazvuk srca, krvna, sve savršeno, a onda smo čitali malo radove i radovi su dokazali da, znači, taj koronavirus, znači, ima potentnost, znači da uništava te odgovarajuće kiseonične organele koje se nalaze u našim mišićnim ćelijama, u koje taj kiseonik treba da uđe da bi se stvorila energija za rad. I koronavirus bukvalno pojede te mitohondrijice, te organele, i to vam je ono, možda ste čuli, imao sam koronu, sve u redu, ali sam umoran, onaj long covid sindrom, takozvani produženo covid stanje. Ništa ti nije, ništa ne možeš fizički da nađeš, ali tebi je muka da odeš do prodavnice, da se popneš jedan sprat gore. To smo viđali kod sportista, oni to kompenzuju dobro, ne osjećaju oni to. Ali takav pad u potrošnji kiseonika, i onda smo shvatili, aha, ovde su pojedene te kiseonične organele i sad mi treba da čekamo da one zdrave ćelije koje su ostale sa odgovarajućim brojem tih mitohondrija opet u svojoj deobi, mitozi, malo biologije, da se podsjetimo, da se podele, da daju svoje ćerke ćelije koje će konačno da obnavljaju broj tih mitohondrija. I tako su ljudi prijavljivali, 3 meseca se mučim i jedan dan ostanem, što mi je sad lagano, što mi nije ništa. Konačno smo došli do normalnog broja mitohondrija u koje taj kiseonik koji smo udahnuli konačno može da uđe i da vam daje energiju za normalan rad, životni, a kamoli za sportsku, da kažemo, aktivnost. Znači, ovo je što pratimo EKG i ovde smo pričali, pratimo ogroman broj, da kažemo, parametara i sportskih i zdravstvenih. I onda smo zaista evaluirali, da kažemo, znači, jednog sportistu od A do Š. Nije bitno da li je to rekreativac, da li je to dete ili je to profesionalni sportista. Nekako ovu ergospirometriju oni vezuju samo za profesionalne sportiste, ali evo, najmlađe dete koje sam ja testirala, 5,5 godina devojčica. Znači, ona je uzmala svoju dečiju maskicu, ona je stala, držala se, trčala, imaju neku genetiku kardiološku lošu u porodici, tata je uplašen, želi da proveri da li ona može da igra 2 sporta i ona je prošla test. Imala sam baku koja je imala 76 godina, koja je došla u teretanu i rekla trenerima, ja želim da treniram. I oni sad ovako, da li ja sad smem, koliko smem, znači žena 76 godina, baka. Idite vi kod doktorke, mi smo polako njoj prilagodili protokol, žena je prošla test, procenili pragove za trenera, dokazali da njeno srce je zdravo, da dobija dovoljno krvi, da nema, znači, poremećaja ritma i rekli treneru, treniraj bako slobodno od, recimo, 120 do 140 otkucaja u minuti. Ne idi preko, ne treba joj toliki intenzitet, ne idi ni ispod da žena zaista oseti efekte treninga. Svi srećni treneri, srećna ja, srećna, znači, baka, i u tom kontekstu vratite se za godinu dana da napravimo kontrolu. Kod sportista je samo, znači, na 6 meseci, tako da svako ko je fizički aktivan, znači, treba da proceni svoje stanje. Evo sam i jutros, znači, zato sam malo i kasnila, imala, znači, 2 testa, jedan je rekreativac, dečko, a drugi je maratonac, trči, znači, maratone. I svako je našao, da kažemo, svoj protokol, znači, svoj test, i kod jednog i drugog dokazali zdravstveno je sve u redu, evo ti trenažni pragovi, evo ti zone i, znači, ne radiš onda ništa na pamet. Je li to u redu?